Predlozi za mesto: na, ispod, u, iznad, pored, ispred, između, daleko, iza, blizu, kroz, preko puta. Sova je na kutiji. Sova je ispod kutije. Sova je iznad kutije. Sova je u kutiji. Sova je ispred kutije. Sova je između kutija. Sova je iza kutije. Sova je preko puta kutije. Sova prolazi kroz kutiju. Sova je blizu kutije. Sova je daleko od kutije. Sova je pored kutije.